Raspust je brzo prošao, a početak školske godine, posebno za đake prvake i njihove roditelje, može da bude pomalo stresan. Iako se deca koja kreću u prvi razred po pravilu raduju polasku u školu, roditelji su ti koji se pomalo plaše nepoznatog okruženja za svoje dete, kako će se prilagoditi novim okolnostima, i ta briga je realna, kaže za našu televiziju psihološkinja Dejana Vasić i poručuje roditeljima đaka prvaka. Ali je jako važno da roditelji pod broj 1 smanje pritisak, da ne bi pravili pritisak svom detetu i da se na lep način pripremaju u smislu razgovora sa decom, pripremanje nekog školskog pribora, odlaženja, već su deca bila u toj školi, ali odlaženja od kuće do škole, da malo prođemo taj put, da vidimo kako izgleda, afirmativno pričanje u školi, naravno uvek razgovarati sa svojim detetom koje su njegova očekivanja od škole. Prema rečima psihologa, deci bi uvek o školi trebalo pričati pozitivno. Mališani koji kreću u prvi razred su u ovim situacijama uzbuđeni jer znaju da su sada već veliki i da se od njih očekuje određena vrsta ozbiljnosti i odgovornosti, kao i radne navike. Jako je važno da deci predučimo da će sada da dobije jedan novo okruženje gde će učiteljica biti neko koga ono treba da sluša, da mu je to druga kuća, da se tako i ponaša, da vodi računa o tome šta mu učitelj naravno priča, kako će se ponašati u školi, da se prate kodeksi ponašanja, da uvek ima svoje drugare pored sebe i da sa njima će da provodi vreme, odlazi na veliki odmor, da se osjeća bezbedno, to je jako važno, i da nekako gleda da u tom nekom vremenu koje će provesti u školi se osjeća udobno i dobro. Deca ne bi trebalo da se plaše škole i važno je sa njima razgovarati o tome, rekla je Vasić. Mnogi mališani se plaše tog odlaska u nepoznatu sredinu i iz tog razloga je najvažnije pričati o školi, učiteljici i drugarima pozitivno, jer deca ne bi trebalo da imaju pritisak toga šta će se njima tamo desiti i u kakvoj atmosferi će se nalaziti. Samo afirmativna priča i da se smanji tenzija kod roditelja, naglasila je Vasić.